Prema podacima Instituta za javno zdravlje u Šumadijskom okrugu do 22. januara vakcinu je primilo 4.757 osoba. U Kragujevcu su vakcinisane 3.382 osobe, Aranđelovcu 493, Batočini 173, Kniću 196, Lapovu 122, Rači 87 i Topoli 304. U sportskoj hali Gordana Goca Bogojević vakcinu je primio i gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić, koji je pozvao građane da se vakcinišu i time daju svoj doprinos u borbi protiv COVID-a. U principu ja zaista pozivam sve građane da izvrše imunizaciju. Moja želja jeste da prvo sebe i svoju porodicu, i mi smo to rešili da obavimo. Tako da nadam se da budemo složni i jedinstveni u celoj ovoj priči, ćemo vrlo brzo izaći iz krize. Mnogo sektora u privredi trpi, mnogo ljudi je u situaciji da ostane bez posla, nemojmo da sigramo i da slušamo neke internet priče bespotrebno. Mislim, vakcina je jedna od najvećih dostignuća u istoriji čovečanstva, po svakom osnovu uvek bila, i mislim da zaista moramo da postupimo odgovorno i da se vakcinišemo. E sad opet, to je naravno uvek izbor svakog pojedinca. Ja samo apelujem na ono što smatram kao gradonačelnik da je najpametnije za nas kao zajednicu. Prema rečima direktora Doma zdravlja Vasilija Antića, juče je na tri punkta vakcinisano 1627 sugrađana, i to u zdravstvenoj ambulanti u Erdogli, Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika Zastava, a samo u sportskoj hali preko 1000. Mi očekujemo da ovaj broj povećamo, već od ponedeljka će biti zakazano 1900-1800 ljudi, tako da očekujemo već u ponedeljak da ćemo vakcinisati 2000 ljudi. Nikog nismo vratili, sada vakcinišemo vakcinom kineskog proizvođača Sinopharm u periodu od 8 do 15 časova. Interesovanje građana je veliko. Što se tiče mog saveta, moja supruga je primila kinesku vakcinu, ja sam primio Pfizeru, moj sin će primiti rusku. Mislim da su sve vakcine dobre i da je ovo neophodno da se uradi. Očekujemo da u prvih mjesec dana, kao što je gradonačelnik rekao, da vakcinišemo što više ljudi, sljedeći mjesec da revakcinišemo, i da otprilike za mjesec i pol dana Kragujevac bude sa mnogo malo slučajeva korone, da se bolnica rastereti, da se mi rasteretimo i da se vrati život. Vakcina protiv koronavirusa je dobrovoljna i besplatna. U Kragujevcu se imunizacija obavlja na svim punktovima svakog dana od 8 do 15 časova.